Ćao društvo! Danas pravimo jedno od onih jela koje svi vole. Zapečene makarone sa sirom. Ovo je jedno brzo, jednostavno, a savršeno sočno jelo. Ostanite do kraja da vidite kako ja to radim. Prvo sam izmutila 2 jajeta. To je baza koja drži sve na okupu. Dodajem 250 g sitnog sira i 3 do 4 kašike kisele pavlake. Sve to lepo promešam i posolim po ukusu. Zatim ide 100 ml jogurta, čisto da smesa ne bude pregusta, i 2 kašike ulja. Ako nemate jogurt, može i mlijeko, to je druga opcija. Sada dodajem skuvane makarone i sve dobro izmešam. Odozgo pospem sa vrlo malo ulja i stavljam u rernu na 180 stepeni oko 25 minuta. Negde na polovini pečenja malo promešam. To je trik da se sir i pavlaka ravnomerno rasporede i da makarone ostanu sočne. Zatim pospem sa malo rendanog sira i vratim u rernu da se sve lepo zapeče. I eto ga, ručak ili večera gotovi za pola sata. Jednostavno jelo koje uvek uspeva i koje obožavaju i deca i odrasli. Ako probate, pišite mi u komentarima da li vi više volite ovako zapečene makarone ili ipak one klasične testenine sa sosom. Hvala vam što ste gledali, ne zaboravite da zapratite kanal i ostavite like ako volite ovakva brza i praktična jela. Vidimo se uskoro sa novim receptom. Prijatno!